Četvrtak je danas, 17. Negdje oko 18 časa. Uf. Ovo je Dragoš. Bivši Dragoš. Užasan je miris. Ili smrad, kako hoćete. I danas se to osjećam. Morao sam da dođem da sebe uverim kako bih u svemu bio dovoljno principijelan i profesional. Ovaj miris ne mogu da snimim, ali osjećam ga. Ako budem nekoga sreo ovde, pitaću ga. Ja sam razumeo zašto se pominje tigar. Država je vlasnik tigra i država finansira ovu remedijaciju, kako je zove, objasnit ću vam to. Još sam pokušavao da nađem fotografiju neku Dragoša. Nisam uspeo. U sve to i nizak pritisak. Hladno je. Evo sad ćemo da vidimo šta ovde piše. Tiger Tires. Izvođač radova. Objekat proizvodna hala i aneks za administraciju. Građevinski kompleks Tiger Tires. To je nešto staro. Evo ga, to je bilo. Kapija Dragoša. Zato nema ničeg. Ovako je nekad. Ne mogu da kažem mirisalo. Smrdeo nekim delovima Dragoša. Tu je koža zakopana i sada se zatrpava zemlja, koliko sam razumio. A to je Rotary sad. Evo, to je Dragoš. Bio IVK. Pirotić se Dragoš, Pedljevnica Dragoš, a posle su se rasturili. Samo vozim. Nigde čovjeka.